Vojska Srbije je u rekordnom roku problem Užičana za pijaćom vodom rešila. Vlada Srbije će taj problem trajno pomoći Užicu da reši izgradnjom nove fabrike vode. Ali nije to rešenje svih problema. Rešenje svih problema jeste na prvom mestu rešavanje problema u našim glavama, u našim lošim navikama, u našem nemaru. Voleo bih kada bi seli svi oni koji su bili na čelu Užica u prethodnih 10, 15, 20 godina i samo razmislili koje su to sve prilike imali i propustili. I rekli onima koji danas vode brigu o Užicu, ne dozvolite da propustite više ni jednu jedinu priliku. Ne dozvolite da jednom ne bi bilo kasno.